Zovem se Rajić Igor, dolazim iz Beča i imam 22 godine. Reci nam šta ćeš nam pevati? Svoju autorsku pesmu sam pripremio. Nije matrica, sa vokalima je, ali eto, probat ću to. Bitno da se snađemo nekako. Ajde, izvoli. Me baš zanima kako će njima to da se svidi, zato što je to moja prva pesma, sam pisao i tekst i nadam se da će to dovesti do toga da budemo u finalu. Tresi, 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 ti u stresi, tresi, tresi. Kukovi iz struk, njeno telo tako testi. Zove me na fon, pita Xn bebo gde si. Brendirane stvari na tebi su tako fancy. Zavide mi druže, iza leđa mene pljuju. Tvoja kuja bi da prima mogu njenu bulju. Na splavu celu noć, moja braća uvek tu su. Vrtiš oko nas tu, oversize guzu. Ona dobro zna ko sam ja i to je pali. Sa mnom bebo nikad neće ništa da ti fali. Louis, Gucci, Prada, Dolce, Fendi i Cavalli. Ona dobro zna ko sam ja i to je pali. Nisam očekivao da ću da imam baš ovoliku tremu kao što sam imao, ali okej, morao sam da probam, morao sam da prođem sve to i ja se nadam pobedi. Dobro, ipak treba malo više iskustva i možda sljedeće godine, sljedeći put. Da. Važi. Hvala ti. Hvala ti najljepše. Mogu bolje 1000%.